Kada završimo jednu godinu, kada izađemo iz stare godine i kada uplovimo u nove avanture, ovoga puta 2016. godine, jednim drugima poželimo dobro zdravlje i kažemo kako je to najvažnije. Neretko zaboravljamo na taj aspekt da smo zdravi i da treba da budemo srećni zbog te jedne velike stvari, a da ćemo ostale druge koje želimo dobiti, osvojiti i neko će se pojaviti, pomoći nam u našoj misiji. Naša draga koleginica sa RTS-a, Ana Stamenković, redovno nas obaveštava o temama zdravstva i podsjeća na to koliko moramo da vodimo račun o sebi, ali i da cenimo zdravlje koje imamo. Slušamo njene impresije o prethodnoj godini i uopšte, dakle, kratak izveštaj o tome šta se uradilo na polju zdravstva kada je u pitanju naša zemlja. Dobrodošla, Ana. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Kakva je tvoja 2015. godina bila u poslovnom smislu, odnosno u tom medicinskom napretku koji si pratila? Pa dosta stvari iz tog zdravstvenog ugla je obeležilo 2015. godinu. Evo ja, pošto si me pozvala da podsjetimo gledaoce, Srbija je dobila gama nož, 2. novembra počeo je da radi ta važna, moćna mašina koju lekari pre svega zovu zlatnim standardom u neurohirurgiji. Naši pacijenti ranije su na tu intervenciju, na tretman gama nožem išli o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Tursku. Mi smo konačno kupili, uspeli da kupimo tu mašinu, deo veći deo novca je dala vlada Srbije uz pomoć Agencije za kontrolu letenja. Cela ta investicija, pravljanje gama centra, nabavka aparata, odlazak naših lekara na obuku u Češku, to je sve negde bilo oko 5 miliona evra i evo, 2. novembra počeli su prvi pacijenti da dobiju neophodnu pomoć na toj moćnoj mašini i negde više od 100 ljudi je do sada dobilo tretman gama nožem. To se dosta čekalo i to smo konačno dobili i ono što je takođe obeležilo prošlu godinu, to je početak primene kubanske vakcine u Srbiji. Prvi pacijenti dobili su neophodnu terapiju, neophodne doze. Sad, koliko će im pomoći i šta će, kako će dalje... Znali se sada nešto ili još uvek ne? Pa za sad se ne zna, mislim, terapija se daje u dosta doza, rade se kontrolni pregledi i u nekom trenutku će stručnjaci izaći sa tim nekim prvim podacima i prvim rezultatima, pa vidjet ćemo, nadam se. Znači, za određene pacijente na osnovu indikacije koje imaju, oni su ušli u tu kliničku studiju, da tako kažem, ovde kod nas. Nabavljeno je 1680 doza, sada 9 pacijenata prima terapiju. Nadam se da će ih biti i više, ali kažem, znači, struka procenjuje ko može da dobije kubansku vakcinu, onda se daje u određenim intervalima i posle određenog vremena se rade kontrolni pregled i kontrolne ispitivanje i onda će se vidjeti kako i šta dalje. I ono što je mene posebno obradovalo, da tako kažem, u prošloj godini kad je država odlučila da kupi aparate za zračenje, znamo da je to veliki problem u našoj zemlji, dosta su duge liste čekanja i mislim da Srbija, barem evo ja duže od 10 godina, 15 pratim zdravstvo, Srbija nikada u jednom trenutku nije kupila 4 aparata za zračenje plus još CT scanner i nešto što je još neophodno tu. Znači, uvek smo kupovali poslednjih godina, decenija ili jednu mašinu ili smo dobili iz donacije i tako. Kupljene su takođe pre ovih 4 koje je kupila država, još 3 aparata su nabavljena za Sremsku Kamenicu, tako da kada se instaliraju ovi aparati, ja se nadam da će to biti brzo. Liste čekanja bi koliko toliko trebalo da budu smanjene. Znamo da, nažalost, kao nacija najčešće obolevamo i umiremo upravo od kardiovaskularnih, pa onda i od malignih bolesti, da sve češće te teške bolesti pogađaju i mlade ljude i da prosto kada vam se kaže da treba da sačekate na zračenje, što je jedan od segmenata u lečenju, naravno nije sve jedno, mislim, i trebalo bi da se što manje čeka. Mislim, tako da to naši radiolozi i onkolozi nazivaju istorijskim trenutkom za našu zemlju, tako da je i po meni to negde obeležilo prošlu godinu. Koliko tebi u tvom privatnom životu pomaže upravo, dakle, ovaj profesionalni život, odnosno teme koje pratiš? Dakle, koliko ti život gledaš sa druge strane, baš zbog toga što svakodnevno pišeš o bolestima i o ljudima koji se bore sa istim? Pa mi stalno govorimo dok smo zdravi i ne daj Bože kad nam se nešto desi, onda kada se izlečimo i sve ostalo, stalno govorimo da nećemo se nervirati oko gluposti, da nećemo da nas pogađaju razne neke stvari koje ne bi možda trebalo da nas dotiču, ali naravno čim se oporavimo ili neko od naših najbližih, čim prođe taj neka kritični trenutak ili ozbiljan trenutak, mi zaboravimo opet na sve to, ali kad gledate bolesne ljude i decu i odrasle i kada se svakodnevno suočavate sa takvim pričama i situacijama, onda stvarno čovjek se zapita da li
oko gluposti, po znacima navoda gluposti, ali da li stvarno oko raznih sitnica treba da se nerviramo ili ne, ili treba da se posvetimo sebi, ljudima oko nas, najbližima i da gledamo da uživamo u svakom trenutku života, jer bukvalno nikad ne znate šta vam donosi sutra. Često znamo i da čujemo iz pune snage je se ne daj Bože srušio i da ga više nema ili kao bio je potpuno zdrav, šta mu se sad odjednom dogodilo, razboleo se. Opet mi smo, to sam mislim i prošli put govorila kod tebe, kao narod, kao nacija smo, ne mogu kažem nemarni, ali ne razmišljamo mnogo o tome da treba da redovno proveravamo zdravlje, da idemo na redovne kontrole, a onda kad nam se nešto desi, onda sve hoćemo odmah i onda je stalni pani, a stvarno mi sami, preventiva i neke te zdrave navike, zdravi stilovi života, znamo koliko među nama ljudi koji puše, deca su nam sve gojaznija, mi odrasli od stresa, jurnjeve, svega što donosi život, bukvalno ne razmišljamo o sebi u pravom trenutku i na pravi način i onda posle kad se ne daj Bože nešto desi, onda neretko bude i kasno za bilo kakve promene. Ali uspevaš u danu svom ličnom, kada nije baš najbolji i kada ti je teško zbog neke svoje situacije, da se prizoveš, kako da kažem, radosti zbog neke... Pa kako kad, mislim, da, ne bi bila fair i iskrena, da. Vremenom, verovatno, takve teme uđu negde i u tvoj način... Ne rutinu, to je loša reč, ali nekako samo to su teme koje pratiš i to je tvoj posao. Baš 2. januara, na primjer, preko dana sam izveštavala iz urgentnog centra, uveče su me moji poslali za dnevnik u prihvatilište za odrasle i to mi je posle dužeg vremena stvarno mi je bio težak dan. Rekla sam, u urgentnom centru sam videla, stvarno su u tom trenutku krenuli da dovoze pacijente. Daleko od toga nisu se ni lekari navikli koji svakodnevno rade, ne mi koji se susrećemo sa takvim pričama. I tako mi je taj 2. januar i onda uveče kad sam videla te ljude koji su u prihvatilištu, svako ima svoju priču zbog čega je tu od bede, neki su hladno, nemaju gde, ostavljeni su, kako sam rekla, život ih je iznenadio, prijatelji razočarali, porodi ostavlja, svako ima neku svoju priču zašto je tu i to su jednostavno preteški trenuci da koliko god je ovaj naš posao i iz dana u dan te uvlači u neke priče, ali jednostavno ne možemo da se naviknemo na takve stvari, da vas ne dotiče i da kad dođete kući da ne kažete da hvala, imam šta da pojedem, zdrava sam, tu su ljudi oko mene, imam gde da živim, stvarno, bukvalno na malim stvarima čovjek treba svakodnevno da i da se raduje njima i da se zahvaljuje što ima sve to. Ostalo mi je toliko vremena da te pitam, značajan si deo, kako kažem, uzela učešća u brojnim aktivnostima, humanitarnim, brojnim, dakle, situacijama u kojima su se osnivali fondovi, skretala medijska pažnja na određene probleme. Je li imaš takvu neku želju za narednu godinu 2016. da se nešto privede kraju i cilju? Pa ja se nadam, evo, i RTS, i ja kao pojedinac, da tako kažem, i zbog sektora koji radim, pokušavam da u mnogim humanitarnim pričama da i pomognem i da pokrenemo neke akcije. Ja uvek volim da naglasim, nadam se da će u Srbiji biti više transplantacija i da ćemo na vreme svi shvatiti koliko je važno da budemo humani i solidarni, ali isto tako se nadam, znaš da smo pričali i kod tebe, mnogobrojne udruženja postoje za borbu protiv raznih bolesti, između ostalog pričali smo i o udruženju Progovori za borbu protiv raka jajnika, to je jedna od bolesti, teških bolesti gde u Srbiji još nema odgovarajuće, odnosno najsavremenije terapije, to takva situacija prati, nažalost, i druge pacijente i druge bolesti. Ja se nadam da ćemo ove godine dobiti neke inovativne lekove i tu neku inovativnu, najsavremeniju terapiju. Znam da država nema ni dovoljno para i, nažalost, mnogo je i bolesnih, ali jednostavno nekad je mnogo vrednije dati i značajnije dati pare za lekove nego kad se vidi koliko života bude izgubljeno ili svo to vreme za lečenje, gubitak posla i sve ostalo što prati određeno stanje, određenu bolest. Ja to ja se nadam i prošle godine je 24 dece otišlo trošku novoosnovanog fonda za lečenje dece u inostranstvo na lečenje. Još 19 je otišlo da dobije dijagnostiku, odnosno da se utvrdi od čega boluje. Ja se nadam da će deca kojima je pomoć neophodna i od trošku ovog fonda i od trošku RFZO-a, znači na vreme što više njih dobiti neophodnu pomoć. I eto, to su neke stvari kojima ćemo se i ove godine da baviti. U cilju dobro svih ljudi. Hvala puno, Ana, na tvojim prilozima, na tvojoj angažovanosti i na svim ovim stvarima koje si podelila sa nama. Hvala na pojedinu.